Ja sam Nataša Antić, majka četvoro dece. Ja sam Dragan Antić, otac četvoro dece. Ja sam Kristijan. Ja sam Anja. Ja sam Marina. Ja sam Ivana. Mi smo porodica Antić. Nerešivi problemi u porodici. Između moje žene Nataše i moje majke je već dobila netrpeljivost. Udarila sa leđa i ja sam se otkotrljala na stepenik. Trudna. A daj, bre, ne mogu pričam o tome, bre, uopšte. Veoma loši uslovi za život. Zimi je hladno, jer kuća je nedovršena, uvlače se miševi, ovi poljski. Kuća od srca je došla da proba da pomogne. Antići! U narednih 31 dan ćete vi, ako Bog da, imati potpuno novu kuću Antići! Ti deliš ovaj plac sa sestrom, ja? Porodično normalno, da. Tu imamo problem. Ne slažem se, nek pravi na svom delu placa. Ipak nismo odustali na našu odgovornost. Mi ćemo da rušimo ovu kuću i da probamo da sazidamo drugu, pa šta bude. Rušenje je počelo. Antići su ostali bez krova nad glavom.